Kompanija Amazon predstavila je humanoidnog robota koji će raditi u skladištima. Da li 1,5 milion zaposlenih u ovom gigantu treba da strahuje za svoje poslove, pitamo Miloša Milića. Kompanija Amazon predstavila je Digita i vreme je da ga i mi upoznamo. To je Digit, dvonožni humanoidni robot koji, kao što vidimo, ima i ruke i oči su mu smajli i kaže se da može da podiže, pomera stvari, premešta ih u skladištima i Amazon planira da ovaj robot uskoro postane sastavni deo kompanije. Kompanija Amazon ga je juče predstavila i najavljuju da će Digit, kao što se to ovde može videti, premeštati prazne kutije za skladištenje. Napravljen je tako da praktično može da radi u svim objektima kompanije Amazon koji su do sada dizajnirani za ljude, a u kompaniji kažu da će raditi zajedno sa zaposlenima. Nije Digit prvi robot koji je lansirala ova kompanija i koja već godinama koristi različite vrste robota u svojoj proizvodnji i radu, ali ovo prvi humanoidni robot i onda je praktično nemoguće ne postaviti pitanje da li će to kompanija smanjiti broj zaposlenih u korist ovakvog jednog robota. U kompaniji kažu da to neće biti slučaj. Oni su, predstavljajući ovog robota, najavili da će možda neki poslovi postati višak u kompaniji, ali istovremeno tvrde da će robot praktično omogućiti i stvaranje novih radnih mesta. U pitanju je na desetine hiljada ljudi koji trenutno radi u kompaniji na poslovima koje sada može da obavlja i Digit. Kompanija inače ima gotovo 1,5 milion zaposlenih. Dakle, tvrdi se da će oni biti bezbedni, odnosno da će imati druge poslove u okviru kompanije, ali problem može predstavljati to što se je do sada u kompaniji Amazon pokazalo da u skladištima i na mestima gde roboti već funkcionišu, ljudi manje rade. Dakle, jedno istraživanje obavljeno prošle godine, verovatnoća da se ljudi povređuju u okviru ovih kompanija sada je takođe mnogo veća nego što je bila. A izveštaj iz 2020. koji pokazuje da ljudi mnogo manje rade kada su roboti pored njih, tvrdi takođe i da oni jednostavno računaju na to da će roboti obavljati one poslove za koje su i ljudi u tom trenutku zaduženi. Kompanija Amazon demantovala je ove tvrdnje, navodeći da su istraživački novinari koji su objavili ove podatke praktično pogrešno njih tumačili. Sve u svemu, u budućnosti već tu, sada je samo pitanje hoće li u toj budućnosti biti mesta i za ljude.